Dobar dan. Dobar dan. Šta ste, Nezio? Hvala, bolje vas našli. Jugoslovenski klub Tempo. Hvala. Izvolite, poslužite se. Divno, super. Pa ćemo poslije unutra. Kafana fudbalskog kluba Tempo iz Sivkirina. Mi se ovdje okupljamo, članovi uprave, igrači, posle treninga, posle utakmice. Da, to treće poluvreme. To je treće poluvreme koje traje malo duže nego sama utakmica. Fudbalski klub je osnovan 1927. godine i otprilike ovo su vam slike svih generacija koji su prošle kroz ovaj klub. 34 godine sam aktivan u ovom klubu. Volim ovaj klub. Dešavanja. Volimo ovo lepo mesto. Evo sad ću da vam pokažemo slačionice. Zgrada kao zgrada, stara jedno 30 godina. Mislimo da je u dobrom stanju. To je lepo. Održavana. Izvolite da vam pokažemo slačionice. Sutra gledaj da me zabraneš da ne dođu. Evo imaš opremu, imaš sve si, a obeću si mi prošle nedelje. Imamo opremu, nešto mi malo stiže. Žulja, šta žulja? Ovo su vam prostorije domaćeg kluba. Potrudili smo se maksimalno da sredimo. Vidiš. Mislim da je, da je korektno. Da. Šta vi mislite? Pa da vidimo Gostoviću. Izvolite. Ajde. 1994. godine sam prestao da igram fudbal aktivno. I onda sam se aktivirao sa veteranima. Bilo je drugara moji dosta, koji su prešli u veterane, mislim, tako da smo i ja sam uzao da malo sam igrao, posle sam i postao i trener i s njima i stalo sam sa njima. E, ovdje su vam gosti. Kažem, 1-0 za vas u startu. Idemo u centar da nađemo. Kako da nađete centar? Imamo mi tu jednog čoveka koji tačno zna gde je centar. Znači, on je... Centar. Da. Nije baš ravno. Pa nije ravno, tako je. To je livada. To je prirodni teren, nerađen. Je li ima mali pad? Malo veći. Malo veći. Ka Gostovićem golu. Ka Gostovićem golu, da. Da. Nisam pa siguran, nešto. Ali mislim da je ovdje. Lazo! Voli bi pa izdobiti. Motorizovan, da. Dobar dan, Lazo! Dobar dan. Evo je na vaša pomoć. Hvala. Hvala, izvolite. Tu je prilike, tu. Tu trebamo je, tu je prilike, tako. Tačno tu? Tačno tu je prilike. Bravo, bravo. Znači, ovdje je te... Tu, tu. Dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli u Opu. Izvolite da vas povedem. Hvala, idemo gore. Prostorije. Malo strmo? Da. Malo je. Evo, ovo su naše prostorije. Ovde se posle utakmice deca uglavnom okupljaju, spremimo po nešto da popiju deca, sokiće i tako nešto. Ovo je malo renoviramo, ali finansijski nismo u nekom stanju i ovo smo nešto sa para malo mi sami skupljali, malo počeli smo da spremamo, skupimo za decu pa skuvamo kad posle utakmice, evo sino smo imali posle utakmice neki pasulj i kući od domaće salate, ko donese od kuće, ko, uvek nešto da bi deca koliko toliko bila zadovoljna, ipak koliko god možemo da im pružimo, oni su zadovoljni, super. Ovdje imate sliku naše ekipe koja je
jedna od najuspešnijih koja je igrala Vojvođansku ligu, to je zona. Znate ne, to je četvrta liga u državi. Ovde su nam prostorije gde držimo uglavnom, to su pekare koje su osvajali omladinci i veterani, znači na nekim turnirima. Ima tu i pekara za 90 godina postojanja kluba. Znači, klub je osnovan 27. Od tad se takmiči, nekad s uspehom, nekad ne, ali uglavnom postoji, znači to je to. Znači, sa malo para, ali ipak deca se bave sportom, bolje sportom nego da su na ulici. Ilija, došao sam da ti kažem da u nedelju igramo sa Sekirinom i da budemo ozbiljni, da moramo da ih pobedimo, da ne bi ih izgubili, da nas se smeje publika i da nas zafrkavaju, dobit ćeš i kapitensku traku. To je uslov. Uslov, da. Što se tiče naših rivala Opova i Sekirina, bit će teško, tu je uvek teško bilo. Ali što se tiče veterana, mi ih uvek dobijemo. To je, oni su naše stare mušterije koje... Znaš, nemaju šta da traži od nas. Nema šta da prognoziramo. Pobjeda. Tri boda su naša. Ako branim celu utakmicu, da bit će malo... Veliki derbi. Ovo je opasan derbi, tako da mora da bude kec. Ako branim celu utakmicu, stvarno je opasno. I za nas i za njih. Dobra, ja ću da im to prinesem, da znate. Ne, prinesi, prinesi. Nema da izdoješ. Oni znaju da ja, kad stanem na goda, to nema... Nije to tako lako da se prođe. Penale branim od 5 komada, 3 odbranim. Jeste ovako kako izgleda malo zdepasto, ali se bacam ko vidra. Bravo, majstore! Kako se bacio? Pa jesam, pa šta da radim ti, kad sam golman. Stvarno, to je družina jaka, mnogo moćna družina. Igramo dobro, pobeđujemo i drugarstvo je jako. Derbi komšijski, to je uvek bilo od kad je sveta. To je... Verujem da ćemo da ih pobedimo. Više nas ima. Stariji smo, iskusni. Strah im je. Čime vide strah. A u treće poluvreme kad dođu, i tu i bacam. Znači, nema kod mene. To je što je. Pa ima sprema taktika. Mi zna se, mi ne možda izgubimo. Mi možemo samo da... Da dobijemo, mislim, takva smo ekipa, mislim, mnogo smo, mislim, merahlije, svi. Znaju oni mene i... Znači, obećavate dobar futbol. Da. Da, da, da. Lopta prolazi, čovjek ne prolazi. Da. Pa kak i vode, ni u bunaru ne vode, da piješ vodu. Voli, voli čet. Ovdje ovako. Ima nas. To je voda. A, voda. Za pobedu sutra. Ajde, živjeli. Se pasulj, što više zeleni, to je bolji pasulj. Naravno, bit će 5 kg pasulja, jedno 2,5 kg luka i tako da. Traktor mi nekad peške, nekad dolaze autobusima, dolaze iz Padina, iz Kovačice, iz Kačareva, iz Crepe. Ja sam čula da idu tamo okolino Pančeva da igraju futbol. Išli su naši Sekirinci svugdje da igraju futbol, to sam čula. Oni se i dan danas druže.
da kažem, i drugarstvo i prijateljstvo je ostalo i dalje. A to je sve počelo normalno iz mlađih dana, eto tako, vezano za taj fudbal i to sve. Da pljušti ne znam kakav pljušak. Oni igraju, nema prestanka. Od detinjstva, kako ja znam, pamtim, uvek je bilo fudbala. Ja sam najstariji igrač ovde, ne znam da li treba to da kažem, imam 75 godina, 46. sam godište. Imao sam dugu karijeru fudbalsku, igrao sam do 40 nešto godina. I sad nastavio sam i dalje se bavim sportom i dan danas, igram tu za ove veterane. Trebalo bi možda malo bolje smo organizovani. Jeste spremili vi dobru taktiku? Danas će da bude taktika, ona u zavisnosti od igrača sa kojima raspolaži. Ajde vidimo. Ajde, srećno. Hvala. Lica. Kaj Momci, ovako da vam kažem. Utakmica jako važna. Beže nam dva boda. Ova pobjeda izbijamo na prvo mjesto. Momci, danas smo se okupili da igramo ovu utakmicu. Znači nam mnogo. Nema zafrkancije. Ozbiljnost od prvog do zadnjeg minuta. Oštro. Na prvu. Muški. Odbrana mora da igra odgovorno. Na prvu loptu. Veza. Da ne vuku loptu. Špic, zna se šta treba radi, da daju golove. Znači, spremni smo, imamo snage, imamo znanja i možda pobedimo. Igramo da pobedimo, znamo šta nam znači. Tako je. Da, naravno. Guramo danas na pobedu da izbijemo na prvo mesto. Jel' jasno? Jasno. Ko je najbolji? Ovi! Ko je najbolji? Te! Te! Ovdje navijači svašta mogu da dobace. Što najgore ne mogu da se ljutim, zato što su ono, naši smo. To je prosto deo našeg naroda. Uo, Julio! Bacak! Sam bacak, sam! Gol, Dane, bro! Ajde, deda, ajde, deda! Obožavam ovaj klub, ne samo ja, još jako puno mojih drugara i ne samo odavde iz Sevkerina, nego i okolina. Vole da dolaze na naše utakmice sa nama, da navijaju i da
što mi kažemo, da se izderemo nedeljom, da izgrmimo, vrištimo. Polgonec, švode malo. Ugasi, pravi se! Bože. Hvala. Znači, samo časno očekaj. Dovaće, imamo novu pumpu. Igrao sam fudbal u mlađim kategorijama, kasnije za prvi tim. Kada sam prestao da igram, nastavio sam da pratim svoj klub, da bodrim momke. Idemo na gostovanje, ja i moji drugari, i bodrim Opo. Ajmo, Opo! Srce moje, izvoli, biraj. Kupi novo vino. Danas je odigrana utakmica FK Tempo iz Sevkerina sa Opom Mladinovca. Prava prvenstvena utakmica, puna žustrine, jačina je borbenosti do maksimuma. Sevkerin je pobedio 3-2 posle penala. Ja sam dao gol, prvi proglašen sam za igrača utakmice. Ostali smo ovde posle utakmice kao treće poluvreme, klopa, hrana, malo pića, živeli ljudi. U moje vreme, posle utakmice si mogu da popiješ bozu, limunadu ili jogurt. A ovi sad, kad se završi utakmica, članovi uprave po 2-3 sanduka piva mete ljudima na sto. Najmanji igrač, Sava jedan, on ovoliki je mali bio, Njahu. Njega najde piva koliko ima i najveći igrač naš stavi njega na leđa i gore, toliko mora da bude piva posle utakmice. Pa neka, zašto ne, u čašicu razgovora ili alkohola, vrlo lepo, jer nam fali druženje. Mi smo se svi otuđili. Pa normalno, sportisti kao sportisti, svi piju i... Ovako kad idu zajedno sa ženama, dokle oni, dotle i žene. A kad idu sami, pa kad zaginu, onda je to, Boga mi, gadno. Čekujete ovo svetsko prvenstvo? Da. Ko je glavni favorit? Pa ja mislim Srbija. Stvarno? 100%. Dosta imamo dobru ekipu, na čelu sa Pixijem. Stvorio je atmosferu u ekipi, momci ga slušaju, igraju dobro. U Italiju, da nema naših fudbalera, da nema u Nemačkoj, taj nemački fudbal ne bi bio to što jeste. I treba dosta naših momaka iz... Srbi da igraju. Imamo dobre, imamo Kataja, ima tu dosta igrača koji mogu da igraju. Ja ne znam zašto ih on ne zove, ali možda će ih izvati. Ja mislim da će naša reprezentacija biti među prvih 15. A ja mislim da ćemo do polufinala doći. Do četvrtfinala. Da ćemo dogurati. Sad samo sve zavisi od naše odbrane najviše. Srbija, Argentina, Španija, Brazil. Biće prvak Francuska, najjači tim, s tim da može i Brazil da se umeša. A najbolji biće fudbaler Vlahović, što igra za Juventus. Pixiju bi poručio da igra 4-3-3. Taktika naša, brza igra. Ja bi možda golmana promenio. Golman, jer golman je takav kakav je, ali boljeg nemamo. Mi moramo da dođemo Srbi, prvi da budemo. Srbija, najjači smo. Srbija smo. Za svetsko prvenstvo. Za svetsko prvenstvo u Kataru. Ulazimo u polufinale.
Je li igrate vi mali futbol? Sve igramo mi. Ajmo sad. Imate ekipu? Imamo. Uvek. Pa mi se skupimo uvek. U 12 noću možda se skupimo. Ušte. Hoćemo mali da igramo? Ajde. A? Ajde. Pago, je li igramo? Pa igramo. Bane? Ajde. Naš teren, naša pravila. Branim na male. Tako je. Sa sve prečkom. Bez ruku. Bez. I s rukama vatam lopču. Pa ona ko legne u mali gol ne može nikom. Dobro, to je naša tako. Ajde. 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 A gdje mi kapo? Tako, tako, šta? Nemoj da digneš. Tako, raširi log. Šta, nema veze, pađi. Pađi. Ja ti tražim. Ajde, ajde. To, piči, piči. Druga. Imaš leđa, imaš leđa, zaj! Evo ja, evo ja! Stani, stani, stani! Imamo, imamo! To je to, druže, maj si dobro. Evo, dobro smo, evo ovdje malo smo, se veselimo u klubu i tako. Divno, samo hoću da te pozdravim i da ti se još jednom zahvalim u svoje ime i u ime ekipe na gostoprimstvu i stvarno se nadam da se uskoro vidim. Hvala i vama. Evo, ko će Suzana i Marko da vas pozdrave. Ajde, važi, baš mi je drago da ih vidim. Pozdrav, čao, Neđo. Čao, čao. Pozdrav, kako ste? Čao, čao. Pozdravim i Neđo puno Marinu i ekipu celu. Ciao, ciao. Najbolji golman na svetu. Ok, može jedan pozdrav za RTS. Pozdrav svima. Pozdrav, drugari.